namere svoj malo, jer ne, ovo je komšija, piše. Ne, ne, ne. Ja pišu da... Sad bi ti tako... Napisao je pevač što je uzbudilo Kristinu koja je odgovorila. Kako ti počitaš ovo? Sada bi ti tako sela na placu. Stoji u njenu... Puno grešiš. Što sam ja mogla? Je li gola? Što sam imala? Upitao je, on je dobio... Ti misliš da je meni to što ti ispadaš budala? Ti misliš da je meni to toga? Ti misliš da je meni to? Pričat ću zbog tebe. Pričat ću zbog tebe što ja ne želim da ispadam ja kao tvoje drugarice što budala je tvoje utrat. Ne znam, da sam ja drugo. Tu je moje reči, nisu sigurno. Dobro, da volim dogi. Šta piše ovde? Inače, mogu da komentarišem da kojem četim? Da, naravno, naravno. Što se tiče sloba mirisa Lunine prljave gaće, to nisu prljave gaće, to su gaće koje su njoj stigle u džaku, nova garderoba.